ali ja ne mogu da verujem uopšte. Ne znam, samo mi reci odakle ti ta informacija da je ta divna, osetljiva žena sa onom budalom od moga muža. Pa kako? Pa ne budi naivna. Ko je dobar, ko je divan, Milika ti dobra, ajde nemoj da lupaš, molim te. Ja je gledam svaki dan kako ide gospođa gradom napilitana, našminkana, ono šeširče nabila na pola nosa, pa onda vrc levo, vrc desna, vrc ovamo, vrc onam. Svi muškarci u gradu su poludeli za njom, odlepiše načisto. U redu, ali pazi da ti kažem, jer ti znaš da je ona sahranila 3 muža? Pa koja žena to može? Ona cap, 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 i opet je udovica. A ja ne mogu one jedne budale da se rešim. Nemoj, molim te, kad je Dostojevski pisao Idiota, on je sigurno njega uzeo za model. Pusti ti, nije on mutav. Nije on mutav, a ona nije naivna. Uopšte znaš šta radi, da znaš. A on možda neće ovde da mulja, ali će da mulja kad ode na službeni put. Udri po neprijatelju. Muškarci su ti kao medvedi. Svejedno im je na koju buku se naslenjaju. Ne, šta? Setila sam se, znaš šta? On je uvatio nju na tugu. Na tugu je uvatio. Znaš kako smo mi žene osetljive i nežne i jadne. Znaš šta? Ja ću mu se osvetiti, ja ću mu izbušiti sve gume. I one gumice ću mu izbušiti i onda da vidim koja zatrudni taje. Onda odmah angažuj građevinsku firmu. A što? Pa treba će nam onda novo porodilište mnogo veće. Ja...